Na ovogodišnjem Požeškom likovnom salonu izloženi su radovi u gotovo svim likovnim medijumima, od crteža, zatim štafelajnog slikarstva koje je variralo od realizma do apstraktnih formi, preko klasičnog vajarstva pa sve do video i klasičnih instalacija, moglo se primetiti svo bogatstvo raznolikosti u umetničkom izražaju. Velika raznolikost na salonu privukla i autore različite starosne dobi, pa je pored iskusnih i afirmisanih umetnika nastupila i plejada mladih, čije vreme tek dolazi. Jedan od najmlađih učesnika je Damjan Božović, vajar i student završne godine Akademije primenjene umetnosti u Beogradu. Konkurisao na fakultetu primenjenih umetnosti za slikarstvo, ali nisam ispunio to što je trebalo i mesto je bilo upražnjeno na vajarstvu i jako sam zadovoljan time. Pa ima još par meseci do kraja studija. Pa, imao sam do sada samo jednu samostalnu, ali očekujemo tu u Požegi, očekujem u Vrbasu i to su neke koje su dogovorene, a moguće da će biti još. Pa, definitivno zahteva vreme i mislim da je glavna stvar koju zahteva vreme i upornost neku, jer metal sam po sebi ima svoju volju i koju mi moramo da promenimo i svoje osobine. Od muzeja u Vranju sam dobio tu neku na 9. bijenalu otkupnu nagradu, nagradu fakulteta primenjenih umetnosti za skulptorsko ostvarenje i tako. Pored mladih umetnika kojima i galerija Milan Tucović veoma često organizuje prve samostalne izložbe, na ovogodišnjem salonu pojavili su se i umetnici koji su rođeni ili su deo života proveli širom sveta, poput Ksenije Zlatković, rođene Ruskinje iz Ufe, ili Melise Đukić-Ćirkinje, rođene u Londonu. Jedna od učesnica je 30 godina provela u dalekoj Australiji i sa oduševljenjem je učestvovala na ovoj izložbi. U sferi, ali ne sve vreme, znači 30 godina smo tamo proveli, gde sam u sferi radila kao frizer, imala sam 3 salona, kreirala bezbroj frizura i onda sam se vratila mojoj prvoj ljubavi, pošto stvari umetnosti i slikarstvo je moja prva ljubav i deca su porasla, pa mi je to i omogućilo da se vratim i jedno sam samo krenula i sam zadovoljstvom to radim. Mi je Melisa rekla ovome, ja nisam stvarno znala, žao mi je što se malo više ne reklamira. I onda kada mi je rekla, ja pomislim, pa ajde čoveče da dođem, mislim već da stavim, pošto sam uradila ovih par slika, uglavnom ih prodam, tako. I onda rekao, ajde da probam ovo, ja sam se oduševila, svaka vam čast što ste ovo organizovali. Pacitala sam kad sam došla ovde, od kad sam došla samo cveće crtam. Pojedini umetnici već od prvog salona uzeli su učešće i ideju podržali od samog starta. Među njima su i mlade akademske umetnice Aleksandra Simović i uvek jedinstvena Julijana Korać. Upravo tako, može na milion načina, ali jednostavno je prosto. Zanimljivo mi je to da pravim, da istražujem, pa sad nema stvarno nikakvog značenja to je što je, pa ko voli nek izvoli, kako da kažem. Pa tu sam u Požegi, u posljednje vreme radim murale neke, pa nemam toliko izložbi, kad stignem izložim nešto i to je u suštini to. Svake godine malo drugačije izlažem, to jest ovo je samo nastavak onoga od prošle godine. Ostala sam na temi te neke emocije, unutrašnjeg tog nemira i borbe sa dobrim i lošim stvarima, samo što ove godine sam pokazala da dobro pobeđuje uvek. I ovaj rad se zove Dođi da dolazi ljubav i to je posvećeno u stvari uopšte unutrašnjim stvarima čoveka. Tačnije, mislim da ne malo je društvo skrenulo sa neke putanje koja nije baš dobra i znate sami šta se u posljednji godinu dana dešavalo našoj zemlji, tiče i dece i ubistava i svega i negde sam kroz sav taj bol od drugih ljudi što sam čitala, što sam slušala, kroz sve te neke stvari koje su s polja bile, žela da napravim rad koji pokazuje koliko god želeli nekome da nanesemo neko zlo ili neki nemir ili ta neka ljubomora čak i na poslu, podmetanje noge i svega, da treba da se pomolimo i kažemo da, super, hvala ti, da će pobediti uvijek nešto što treba, to je dobro. Požeški likovni salon opravdao je i očekivanja mnogobrojnih ljubitelja umetnosti kojih ima u našem gradu. Postavka je izuzetno kvalitetna, pa su česte grupe učenika i predškolaca koje nastavnici i vaspitači redovno dovode u galeriju.
Iz razgovora sa posetiocima koji dolaze iz drugih krajeva može se konstatovati da je salon izuzetno kvalitetan i da predstavlja jedan od važnih događaja u našem gradu.